Evo je Aneli, objasnila je gde je bila skoro ceo dan. Izašla iz zadruge, gde se nalazila, šta je radila. I jutro lepo mi je došao u 6 ujutro pobjede na kapiju. Pozvao i Sanja isto tvrdila da... Majo, Mičo, hajde pustite sada Aneli da priča, pošto priča o ozbiljnim stvarima, pa ćemo svađu nastaviti posla ovoga, molim. Sanja isto tvrdila da to nije moje dijete, govorili su to. Lepo mi je došao u 6 ujutro, ja sam legla već. Po mene da zove reporter, reporter mi je rekao da se, obučem. Obukla sam trenerku, ispod pidžama bila, čekao me auto, išla sam sa obezbeđenjem tamo gdje sam išla. Cijeli dan sam provela tamo, išla sam da zaštitim sva moguća prava da uzmem, da mi se dijete da ne naruši, da ne bi jeli iz Austrije, kako već moje dijete se rodilo u Austriji, Jasmin ima prava da traži dijete da se vrati u Austriju. Dakle, čuli smo svi zbog čega je Aneli izašla iz zadruge. Pre ovoga slušali smo Maju. Otkako je ušao Janjuš i održao predavanje Aneli, da mu je sve jasno, da je sve video dok je boravio na polju, da zna za Alena, za njenu mamu, šta je majka pričala, da mu nije jasno zašto je ona hladna prema njemu, a Maja je tako umilna. I mogla je da pokaže, kako kaže Janjuš, osjećanje prema njemu i saosjećajnost s obzirom na njegovu situaciju. Tako smo slušali iz dana u dan kako Maja bukvalno divlja. Prvo se uvukla Janjušu u krevet, a onda su nas i Đedović, pošto su taj snimak pustili danas na pretresu, i Đedović i Maja su gledocima objašnjavali da to nije ništa. Taman posla da se Janjušu ne dozvoli bilo šta što mu ovog trenutka odgovara, rekao je Đedović. Čak se i sam ponudio da uđe Janjuš u krevet ako mu to baš sada odgovara. Međutim, ono što je najčudnije, da li to niko ne primećuje? Da li je to propust same produkcije? Ili je to loša namera? To je sada pitanje za organizatora. Ako je ova žena otišla da zaštiti svoja prava majke, a tiče se starateljstva na njenom detetu, kako to da ta ista produkcija dozvoljava Maji da izgovara, a sad ćete da čujete šta, na račun ove iste žene? Jer upravo time što je govori, ona nju kanali i ona joj je možda u ovom trenutku ovakvim izjavama možda i gori neprijatelj nego svi oni neprijatelji s polja koje su ovde pomenuti. Njen bivši muž, odnosno Anelin bivši muž, Stanija i tako dalje i tako dalje. Evo, slušajte pažljivo šta je danas Maja pričala, a niko je nije opomenuo. Kad kažem niko, mislim na te koji su ispred produkcije u zadruzi i naravno mislim na Milana, voditelja, koji se našao u tom trenutku kao ulozi voditelja. Dobar dan, Milana, dobar dan gledalcima.
Stojim iza svake svoje reči koju sam rekla na ovom klipu. Iza svake svoje reči stojim, zato što ako meni neko vidi porodice, porodice. Ništa manje, ništa više, uvreda za uvredu. I Maja je ovde počela da objašnjava koliko nju boli kada nju neko, a kada njoj neko uvredi oca. Što je razumljivo. A onda je objasnila koliko je boli kada njoj neko uvredi kuče. Dakle, porodica je porodica, tako je objasnila Maja i nazvala svojom porodicom svakoga, pa i svoga psa. Dakle, šta bi Maja radila da je ostala u Belom potoku, odakle je ispodavale u svom selu? I šta bi tek radila i koliko bi osvetoljubiva bila prema bilo kome ko bi joj uvredio svaku kokošku i patku u njenom dvorištu? Dakle, dobro je za početak, jer Maja je zamenila selo za grad i Maja sada ima samo jednu kucu. Ipak je grad, grad. Srećom, niko u gradu ne drži ni kokoške, ni patke, ni svinje po kućama. I onda je počela taki, taki, leo, taki, i onda sam ja rekla, pošto ona ti je jako... možda ti je jako, jako glupa po prirodi, delo mi jako glupo nesnađeno, možda su neke stvari od ranije spržena mozak pa su to trajne posledice, ali hoću da ti kažem jednu stvar, to je da da li čujete šta je Maja sada rekla? Da li je reagovao voditelj? Ne. Misliš da je to ružno? Ne, ne mislim. Ona je meni uvredila, pominje tak je Lea, bez prestaka. I onda sam je rekao i tvoje dete lepova tatu. Zato što jedino što sam videla jeste na, kada portali okače slike vezano stanje i njihov odnos, i onda sam ušla da vidim sliku, njihovu zajedničku, ako vidim, i videla sam i na kraju da liče. Što je to ružno? Da, ali ja, ako vraćaš nekom uvredom, znači, ti si mislila to loše. Nisam mislila loše. Ne. Što bi ti onda pohvalila? Zato što sam pohvalila tatu. Tako je, pohvalila sam tatu i rekla sam da je mala devojčica slatka na tatu, a ne može da bude na mamu zato što je mama krivoglava. Hvala Bogu, kažem ti, oči su mi još u redu i mogu da vidim da malo ide u levo. Kažem, da li je to trajna posledica oštećenja moždanih ćelija zbog nekih nedozvoljenih supstancija, ako to nije tema vaša briga, za mene jeste, ne znam, ili nekih, kako ona kaže, trauma pa napada ženu juče Milanu. Šta je Maja dva puta rekla u emisiji, a voditelj nije uopšte opomenuo? Kad kažem voditelj, mislim na produkciju, jer taj voditelj ima bubicu u uhu. Objasnila je da je gori i goru optužbu izrekla prema Aneli kao majici, nego i ta Jasmin i Stanija zajedno. Dakle, pustiti Aneli da se bori za svoje dete i pričati da je pustila produkcija i da je otišla da uradi što treba da uradi. A onda pustiti Maju. A kako znamo da Maju pušta produkcija? Tako što Maja bukvalno divlja ovih dana. Maja je ista Maja. I onda kad treba neko da je stane u kraj i da je pomene, to je Đedović. Kao dresiranoj životinji kada kaže dosta i ona stane. Bez obzira kako ovo grubo zvučilo. Na Đedovićevo dosta, ona se zaista zaustavi. Dakle, ko nju drži pod kontrolom, ta je isti i pustio da priča ovo što priča i da na
indirektan način potkopava temelje ovoj istoj Aneli. I to nije uradila ona, to je uradio prvi Đedović. Imate ovdje snimak. I evo vidite šta se dešava kada se pusti Maja iz kaveza. I Đedović iz kaveza. Nema gorih optužbi na račun Aneli za socijalnu službu, za nadležne službe od ovih koje se provlače. Znači, ovo nije rečeno u jednom danu. Ovo je sada postala priča o Aneli koja se vrti danima pred kamerama na nacionalnoj televiziji, odnosno na televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Pošto je Đedović prvi pokrenuo, očigledno da nema, samo Maja reaguje na Đedovićevo dosta, očigledno da ovdje niko nije primetio da sve ovo što rade protiv Aneli rade Maja i Đedović i sama produkcija. Ko koga ovdje kanali? Ne vjerujem da je ovo zaista namjerno, ali bi itekako trebali da obrate pažnju. A što se Maje tiče i njenog moralisanja, pitanje je samo da li bi sve bilo drugačije da je Ena u onoj sezoni koja je bila ključna sezona, preloma sezona za Janjuša i Maju, da je ušla i da je pokazala Maji ko je žena, ko je švalerka i gde je kome mesto. Šta mislite, da li bi danas sve bilo drugačije? I u zadruzi i u njihovim životima.